a ove godine smo obezbedili za sada, imamo potvrdu svih njih da će doći, ansambl iz Francuske, Armenije, Bugarske, Grčke, Mađarske i Čilea i naravno uz naš ansambl Doma kulture. Verujem da će omlanski stadion biti svaki večeri prepun kao što je bio i prethodnih godina. Posle folklornog festivala imat ćemo i besplatne bioskopske projekcije od 19 sati od 12. do 15. avgusta. 12. avgusta će biti Balkanska međa, 13. Tajni agent Mjaut, mislim da je to crtani film, 14. Mračni Feniks i 15. Ko se boji Vuka još. Zatim imamo još jedan koncert, još jedan veliki koncert tokom avgusta, u pitanju je Aco Pejović, 14. avgust od 21 sat, također na Omladinskom stadionu i verujem da će i taj koncert biti više nego dobro posećen. I 15. avgusta na Kaleu imat ćemo interesantnu dečiju, da kažem dečije radionice, nekoliko radionica, radionica akrobatike, animatori, hodanje po živci, slikanje po licu. Zaista verujem da će taj program biti ovako više nego interesantan deci. I to bi bilo prilike, da kažem, to što se tiče Doma kulture i programa za Pirotsko leto. Naravno, u okviru Pirotsko leta imamo još interesantnih programa. Ovde u Domu kulture, škola gitare, Snežana Spasić će imati svoju školu pevanja, kao što je bilo prethodnih godina. Na trgu će biti koncert naših trubača, nadamo se da će biti i pobednici Guče, pa će tamo 27. avgusta imati koncert ovde na trgu. 29. avgusta imamo koncert Niškog Big Benda, takođe na trgu, besplatan koncert, kažem, tu imamo nekih 20-30 izvođača, ne znam koliko će se naći na Bini, tako da verujem da će i to privući zaista veliko interesovanje naših sugrađana. I to bi u principu bilo to kad je Pirotsko leto u pitanju, samo još da kažem da će Bioskop Doma kulture nastaviti sa radom od 8. avgusta kada će biti predstava Spider-Man, Daleko od kuće i tako dalje, znači nastavlja se sa bioskopskim predstavama kao i ostalim radom u Domu kulture, a nadam se i ostalim ustanovama kulture u gradu.